I ljudi, evo nas nazad. Nastavljamo. Napravit ću malo veću kućicu, zato da bismo ovoga i ja i Andrija unutra da smestimo svoje stvari. Tu. Tu pada noć. Da. Dobro, besplatno. Na našem kanalu bit će svašta. Biće Smite, uglavnom će biti Smite i Minecraft. I možda još neke igrice koje se dogovori. Ali to teško. Zato što mislim, naša omiljena igrica su Smite i Minecraft, u stvari ja nikad nisam igrao Smite, Andrija igra Smite svaki dan. I Minecraft igra, a ja igram samo Minecraft. Pošto mi je to uvijek me zanima Minecraft. U stvari, priča o tome kako sam ja zavolao Minecraft je, ja sam jednom tražio neku pesmu na YouTube. I video sam jedan Minecraft snimak. Nisam imao pojma šta je. I onda sam ušao na njega i od tad sam počeo da gledam Minecraft. Posle mjesec dana sam skinuo Minecraft. I eto, tako sam ja počeo da igram Minecraft. Ko zna koliko sam puta ponavio reč Minecraft. Lazaru. To je jedan trik, ako već niste znali. Hop. Čekaj, sam iskupao. Nisam iskupao. Ma daj, kako mrzim pesak. Sad ispod... Tako. Sada... Sada idem dugo. Tako. Idemo na pauzu. Evo nas nazad. Nastavljamo. Pošto ću raditi je skloniti ovdje zemlja. Zato što ružno izgleda. Jer tako je bre, Coca-Cola. Sponzor ovog prenosa, Coca-Cola. Njam njam. Što ćemo da kraftujemo? Prvo ćemo kraftovati par pecnica. Kad je ovo? Dobro, nema se. Ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A ne! Dobro da se čas. To ću staviti. Pap. Dobro ćemo. Stavit ću još jednu. Ja volim ovako dosta pećnica da stavim, ne znam zašto, ali onako, volim pećnicu da stavim. Ne znam zašto, ali
Nekako mi je milina. Nekako mi zauzimaju mnogo mjesta. A dobro, vidjet ću kasnije gdje ću da istavim se što napravim što dobro. Dobro. Bre. Skinut ću pesice. Devet komada. Onda vidimo. Stavit ću. Tu. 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 Treba će mi još pozicija. Još. Aj, napravi su da to je izgleda. Može nešto, može. Imam sa još. Da. Ajde, nema veze u Minecraftu. Minecraft nije Minecraft ako ne rizikuš. Će mi biti jedino sredstvo sad. Jedno treba izrazvati. To jest jedno jeste i dva nisu. Idemo na pauzu. Evo nas nazad. A drvo se skoro pocijepao. Sad ćemo mi da završamo epizodu. I u sljedećem epizodi ja i Andrija snimamo zajedno. Doviđenja.